Da vas pozdravim, veliko je zadovoljstvo što ste danas sa nama, Rado, na petoj poredi konferenciji Food Talk. Recite nam, pošto već govorimo o hrani, što je ono što vi najviše privatno volite da jedete i da spremate? Ja inače stvarno volim tu mediteransku kuhinju, to je nešto, prosto malo ima veze i sa godinama, verovatno, a ima veze i sa nekim mojim ličnim odnosom prema hrani sa ovim godinama. U principu nisam neko ko uživa u hrani, i to moram da kažem, i to sam negde 100 puta do sad već rekla. Ja više uživam u društvu i meni je to neophodno da bi mi lepo bilo i da bih uživala u hrani. Prosto neophodno mi je da to bude dobra atmosfera. Nekako kod mene to tako ide. Ali volim, dakle, tu mediteransku kuhinju, sve vrste ribe na sve moguće načine, ne pravim pitanje. I nisam baš neka domaćica i nisam kuvarica, ne umem to najbolje da napravim, ali ima neke stvari koje umem, koje mi idu od ruke, one koje su brze, to je u redu, umem, nekako naučila sam valjda kroz posao da brzina ima i kvalitet, pa se raduju kad pravim te male zalogaje, kažu da sam tu besprekorna. Recite nam, koliko je bitno da se održavaju, recimo, konferencije ovakvog tipa o hrani, o nekim novim trendovima u hrani, da li vi lično pratite te neke nove trendove? U poslednjih decenija se više govori o toj zdravoj ishrani. Koliko vi to... Mislim da kod nas u principu još i nije tako strašno kao što je u svetu. Mislim da mi nikad nemamo granicu pa preterujemo u svemu. Prvo preterujemo u tome da nikad ne vodimo računa šta jedemo, onda počinjemo sad da preterujemo u tome šta je zdravo, šta nije. Ako mene lično pitate, naravno da mislim da je zbog toga i potrebno da se o tome priča, da bismo mogli da nađemo sada neku granicu, da nađemo neku meru koja je odgovarajuća, da ne verujemo baš svima i svačemu, nego da negde imamo svoj utisak o nečemu. Inače verujemo to da čovjek mora da misli, bilo šta da radi, pa onda ne mora baš sve da se desi, ajde, uzmi zdravo za gotovo, nego malo to da se priča, da se diskutuje, i onda u tom smislu to je vrlo važno i potrebno. A ono što je moj lični stav, to je da se prosto setimo kako smo mi rasli, moja generacija, ja imam 51 godinu, znači potpuno znam o čemu pričam, i sećam se da je moja baba odlično znala šta je zdravo, šta nije. Ja sam porasla jednu veliku devojku, evo u ovim godinama izgleda loše, prema tome izgleda da je znala šta treba da radim u životu kad sam bila dete, i zato smatram da je to u stvari najvažnije, da smo to kad smo deca, tad kad steknemo neku naviku koja nije komplikovana, nije samo ovo i nije samo ono, onda to postane neki, kako da kažem, postane neki obrazac i formula do kraja života, i onda kad nađete meru kao i u svemu, onda ste negde našli i neku ravnotežu. To je to. Hvala vam. Nema na čemu.